Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Mi smo sve ovo i krenuli zbog majke, odnosno bake, kako mi kažemo kod nas. Ona je svoj jedan period života živjela na salašu i cela ova priča i naša porodica je proistekla sa tog salaša. Kada smo obnavljali zemlju i zasade koje smo imali, onda smo stalno imali potrebu da ugostimo ljude. To je bilo pre nekih više od 30 godina i onda smo odlučili da napravimo jedno malo seosko domaćinstvo koje faktički bi služilo kao jedna baza za naše poslove koje smo imali u voćarstvu i vinogradarstvu. A vremenom se sve to pretvorilo u jedan, da kažemo, pionirski poduhvat seoskog turizma i onda smo taj objekat njoj u pomeni nazvali Majkin Salaš. Reči domaćina Gorana Gabrića, koje ste upravo čuli, sjajan su uvod za današnju priču o Majkinom Salašu, pioniru i biseru ruralnog turizma severne Srbije. Ovo mesto pleni lepotom i raznovrsnom ponudom za sve generacije. Stoga, uživajte u današnjoj epizodi. Majkin Salaš se nalazi na samom severu Bačke, u blizini Palićkog jezera. Izuzetno je povezan sa autoputem E75, što je i najkraći pravac za Beograđane, kojima je potrebno oko sat i 50 minuta vožnje za 192 km puta. Pošto se isključite sa autoputa u smeru ka Subotici, nakon kilometar vožnje potrebno je da skrenete u drugu ulicu desno, pa na kraju ulice opet udesno do kraja naredne ulice i stižete do današnjeg odredišta, ispred kog vas čeka uređen parking. Nikada severnije nismo bili u našem serijalu. Oko nas je sva ta ravnica i u njoj Majkin Salaš, gde nas dočekuju domaćini Gabrići. Dobar dan vam želim. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli. S kim imamo čast? Moja supruga je Maja, a ja sam Goran Gabrić. Vi ste došli na naš salaš. Mi se evo nekih 30 godina bavimo seoskim turizmom. Samo 30 godina? Samo 30, eto. Ima tu i starije generacije koje su sa nama. Mi smo sad generacije koja je trenutno mainstream, što bi rekli, i koja vas dočekuje. Zadovoljstvo nam je tim veće, a posebno što nas posle 2 sata puta očekuje posluženje dobrodošlice. Može, evo izvolite. Dobar dan, izvolite. Ovo je naša rakijica od loze koju inače pravimo, a vidjet ćete zašto je pravimo, i domaći pekmez od šljive, a tu su preko puta i šljivici naši. Znači zaokružena priča. Sve je tu blizu, ništa se ne ide daleko. Evo da se poslužim. A dopada mi se što je šljiva nekako ostala u komadima. Samo se ukloni pokorica i kuva se tako, bez mlevenja. I onda se desi ova boja, da je pokažemo kamerama. Boja šljive. Da je probam. Umesto sa vodom, rakijom se ispira za logančenje. Vidim da će danas biti dosta ispiranja. Biće, da. Pravit ćete mi društvo.
Da nazdravim. Da, evo, izvolite. U onome što je jako lepo, I domaćini da nas vi ćete na Majo praviti društvo. Tako je. Da. Živeli. Živjeli. Dobrodošli. Hvala. Što je legla. Domaćine, otkud u vašim krajevima loza na dočeku? Ovde mi u Vojvodini nemamo običaj da pijemo lozovaču i nikad nismo pili. Kad smo zasadili vinograd, kad smo napravili vinariju, onda smo počeli od grožđa da pravimo i rakiju, odnosno lozovaču, i onda smo vidjeli da isto tako može da parira ovim drugim rakijama po kvalitetu i da bude okej. I onda smo sada uveli ovde kao piće, da kažemo piće dobrodošlice, je upravo rakija od loze. Niste to slučajno uradili, jer ja, iskreno, skoro nisam pio bolju. Hvala vam. Nestajemo sa dobrim ritmom. Vi ste podelili dužnosti oko ponude na salašu, pa da sa domaćicom Majom krenemo u obilazak smeštaja. Izvolite. Izvolite. Hvala. Majo, evo nas u delu salaša koji se zove Cvetni i za nas je smešteni objekat karakteristične arhitekture za severne krajeve Srbije. Pa da, zabat koji možete da vidite je u stilu secesije urađen. Kao i toranj koji potpuno prati tu sliku o Paličkim vilama. Kažite nam, kojim smeštenim kapacitetima raspolažete? Ukupno u celom objektu sa pomoćnim ležajevima imamo mesta za 45 osoba, a smešteni kapacitet je 15 različitih smeštenih jedinica. Da sad obiđemo nekoliko tipskih. Slažem se. Ajmo. Evo nas u donjem delu objekta i započinjemo priču jednostavnijom smeštajnom ponudom. Ova soba je idealna za 4, a obzirom na njene prednosti i naše mogućnosti može da se dodaje pomoćni ležaj i za 5 osobu. Tu su i plakari, razni sadržaji. Jeste. Radni sto, kupatilo sa kadom. I važna informacija, radite tokom cele godine. Grejanje je omogućeno. Da, imamo grejanje na drva, plus parcijalno svaka jedinica ima još neko svoje dodatno. Da li to invertorska klima ili neka dodatna grejalica, tako da zimi je toplo. A leti je, hladovina je jako kvalitetna, zato što je ovo stara zgrada, stara gradnja u teritoriji koja je okružena zelenilom, a isto tako imamo i klime. Na gornjem spratu imamo i zajednički prostor. Tako je, ovaj prostor je nekad služio za posluživanje doručka, a sada kada gosti iznajme ceo objekat mogu da uživaju u tome da sami ovde organizuju druženje. Imamo jednu kuhinju ili možemo mi da iznesemo catering iz restorana. I prelepo je dekorisan nizom ornamenata koji čine sklad. To je sve ručni rad, to je vitraž. Ova zgrada se zove Cvetni salaš i na svakoj lampi i na svakim ulaznim vratima možete primetiti da je drugi cvet u pitanju. Posebno privlači pažnju ova dominantna zelena boja. Ona je u skladu sa palićkom arhitekturom, svakako. Da pogledamo smeštajni deo. Ove sobe su dosta velike, komforne, nameštene su da u njima može da boravi porodica. Reč je o klasičnom stilu. Brižljivo su birani materijali. Nameštaj od drveta je sve ručno rađeno i sve je rađeno po meri objekta ovog. Skladno odabrane i uklopljene slike prave neku intimnu priču za boravak. Jeste, što se tiče slika, mi smo imali jako puno likovnih kolonija, zato su motivi neretko ili ljudi ili prostori koji su direktno vezani za nas. U nastavku je kupatilo. Kupatila su rađena ručno, u pitanju je mozaik. Ornamenti na mozaiku su kreacija... Umetnik koji je radio, to je njegova sloboda bila. Da pogledamo još jednu sobu. Ajde, izvolite. Detalj vitraža na gornjem delu ulaza svake sobe. Tako je. Tradicija kulture Velikog carstva koje je dugo vlatalo ovim prostorima. Ovde isto imamo 4 ležaja. Da, ovo može da bude i za potrebe recimo nekog društva gde su ležajevi mogu da se razvoje, spoje po potrebi.
I opet spoj klasike, dekorativnog svetla i drvenih detalja. Da. Ništa nije prepušteno slučaju. Ne, sve je rađeno sa smislom i sa tačnim planom kako to treba da izgleda. I ovde je kupatilo mozaik, ovde se kroz ovaj prozor vidi ovaj zabat cvetni. Ovde možete da se probudite u crkot ptica, imamo i našu perad. Simfonija zvukova prirode. Da, čak i magarac je komšijski, se lepo čuje. Još jedan prostor. Ovo je jedna od manjih smeštajnih jedinica sa francuskim ležajem. U ovom okruženju orijentisano pogled prema bazenu. Kupatilo je sa tuškadom. Imamo takođe mozaik u kupatilu. Pričali smo da je sve rađeno ručno, pa tako i garnišle. One su kovanog gvožđe. I mnogo detalja koji vuku na onaj barokni moment. Posebno zbog svetla. Tako je, jeste. Nije salašarski stil, više je taj kao što izgleda i ova zgrada. Smeštaj na majkinom salašu sa svim elementima tradicije najvećeg carstva koje je bilo na ovim prostorima. Lepota boravka je evidentna. Koliko to zadovoljstvo košta? Ne, naš smeštaj spada u kategoriju povoljnog smeštaja, tako da po osobi smeštaj bez doručka može da vas izađe 1760 dinara. U zavisnosti od potreba gostiju, doručak je 400 dinara, ručak i večera pansionski su po 800, a svakako mogu gosti da izaberu iz a la carte ponude bilo šta žele. Da li postoje popusti za najmlađe goste? Da, imamo popuste za decu. Jelovnik za decu je povoljniji. Imamo popuste za grupe, za duže boravke, za letovanja. Imate internet, kablovsku, grejanje, radite cele godine. Jeste. Iz ovih 30 godina, ko su vam najčešći gosti? Porodice. Vikendi, duži boravci tokom letnje sezone. Ima i stranaca među njima, imamo tranzitne goste, imamo grupe, poslovne grupe, seminari koji su sad team buildingsi, tako da... Svi su dobrodošli. Svi su dobrodošli. Stigo smo do meni najlepšeg dela. Posebno kad pripremamo tradicionalna jela jednog kraja. Predstavite nam vašu saradnicu. Beta, ona nosi iz svoje kuće nasleđe u pripremi hrane, gde je akcenat na toj jednostavnosti i da se sprema od onoga što imamo u kući. Beta, dobar dan i srećan. Dobar dan, hvala. Kažite nam, šta sada pravite? Sada mesim testo za, posle ćemo pripremiti krompir nasuvo, mi tako kažemo. A umeđu vremenu dok se testo malo odmara, ja ću zamesiti i komboce, ili kako kaže neko knedle. Pa će biti to i za supu, i za punjene sa džemom našim. To vam je u stvari bio jedan ceo vojvođanski doručak tokom radne nedelje, gde ste vi kuvali krompir, prave se knedlice, imate predjelo toplo, potom nasuvo sa krompirom to je glavno slano jelo i na kraju imamo dezert koji je takođe osnova je krompir i vi imate faktički od krompira 3 jela. Gorane, evo nas u restoranu Majkinog salaša, koji se izgledom i svim ovim ukrasima može doživjeti i kao muzej života jednog naroda na jednom prostoru. Upravo tako. Koliko samo detalja. Da, pa mi kada smo restaurirali ovaj salaš, mi smo ga napravili onako kako i treba da bude, kako jedan salaš, da kažemo, na ovim prostorima na severu Srbije u Vojvodini izgleda. I danas imate više prostorije ovde, imate taj prvi deo restorana koji je faktički taj podočak gde se loži i gde se nalazi trpezarija, odnosno mesto gde su domaćini, odnosno uvek nudili hranu. U ovoj drugoj prostoriji koja se nalazi je ta takozvana čista soba, mesto gde su se držale slike, dokumenta, neka važna i gde ukućani, odnosno salašari, nisu ulazili svakodnevno, nego je bila to ipak prostorija koja je služila za, da kažemo, za prikazivanje. I na kraju imamo tu stajeću sobu, takođe tu treću prostoriju, gde su gosti ulazili i gde su sve vreme boravili. To je kuvani hladan krompir, doda se malo masti, doda se jaje, malo soli i na ovaj krompir otprilike jedno 200 grama brašna umesimo meko testo. Znači mora biti meko, jer ako bude puno brašna, bit će tvrdo i neće biti onda to što smo hteli. Tako. Ovde nama knedle lepo prolaze i... Zato više ruku treba da pravi knedle.
U današnje vreme je to jako redak ručni rad i trud domaćice. Da li ste uspeli nekako da ga brendirate u okviru ponude restorana? Pa sam restoran Majkin Salaš je brend sam po sebi, samo zato što je naš perkelt, juneći gulaš i testenina koja je turščus uz perkelt i na kraju knedle i štrudle, nešto o čemu se prepričava. Ovo je naravno nezaobilazni element svakog salaša, to je stara kaljava, neko kaže krušna peć. Ima 3 ložišta, znači kao nekadašnja redna sa štednjakom. Imate ovu seljačku peć i mesto za katlanku. Tu se spremaju ta naša tradicionalna jela. Naravno, kad imamo razne manifestacije, kao što su svinjokolji, ne znam šta, onda se tu peku čvarci i sve se priprema, peku se fanci ili krofne, tako da sve se priprema ovde, a oko peći se uvek skupe ljudi i lepo se druže. To je ovako. Seckate na kolutove. Da, i dalje se vide delovi kuvanog krompira. Da, mora. Ovo muljanje dođe i kao neka zabava sa plastelinom. Deca bi se sigurno zaigrala. Pa verovatno. Kao vajanje. Pravo, imamo mi radionice dečije, gde oni su aktivni učesnici. U slučaju kiše imamo i jednu veću salu od 220 mesta gde organizujemo razne radionice. Tu se desi po koja je proslava, po koja je dobra svirka, tamburaši, Zvonko Bogdan nam je ovde pevao, tako da svašta nešto se dešava, a imamo, kažem, logistiku u slučaju da imamo veći broj ljudi, možemo da organizujemo i neka ozbiljnija dešavanja. Evo, razvijemo testo na suvo sa krompirom. Za supu je tanko, ovo ide malo deblje. I onda još jednom ovako. Rezati. Idu mali trouglovi, vidite? Evo. Ovi vaši odsečni pokreti beta su veliko umeće. Jedna lepa priča za ručak. Evo, izvolite, donosim testo za krompir. Izvolite. Evo, tu su nam sada Milanka i Valika. Dugo su ovde zaposlene, ali isto tako iz svojih domova nose tu toplinu i neke navike, jer mi smo svi iz mešovitih sredina, mešovitih porodica i akcenat u našem restoranu je upravo ta različitost u čemu je i najveća lepota. Milanka, stavljate testeninu. Ide testenino, prvo ćemo ga skuvati u slanoj prokuvanoj vodi, a umeđu vremeno ja dinstam luk za krompir tijesto. Gotovo jelo koje ćemo danas služiti, znači kao toplo predjelo. Valika, a šta vi spremate? Ja pravim gomboš čorbu. Moramo praviti malo zapršku i sipat ćemo sok od kuvanog krompira. To mu da potpuno drugi ukus. Pa jeste, nije to. To tako se pravi i onda stavimo da se to sve lepo sjedini i kuva. I kad počinje da vrije, onda stavimo lepo gomboci i kuvamo. Majo, ispred vas je nešto već spremljeno. Ovde je domaća supica sa rimfajšem. Ovde se krčka juneći perkel po kojem smo u ovom našem okruženju prepoznatljivi. A, evo ga, ključni trenutak kada iskusne domaćice probaju da li je ukus jela dobar. Je li dovoljno slan? Nije, baš je Ja fina. zaprobam ovo. Baš je fina. Ovo je gotovo. Majo, a kakav je perkelt? Ovo je savršeno. Jel mogu ja? Vama velika kašika. Hoćete da vam ja izvadim? Može. Samo čorbasti deo. Kod nas se velikom kašikom jede. Za velike goste. Da. Skočio bih sad u lonac. Da se i ja dinstam. Domaćice drage, kakvu vi gastromagiju Savršeno. pravite, pa to je neverovatno. Majkin Salaš je čuvar prirode, tradicije i vašeg mira. Doživite opuštajuću čaroliju gostoprimstva severa zemlje uz pomoć ovih informacija. Gorane, na ovoj tabli je predstavljena geneza salaša, pa da je predstavimo. Pa mnogi ljudi ne znaju, ali imali ste neka salaše koji su bili raštrkani,
po Vojvodini, a imali ste salaše koji su bili ušoreni, od kojih su kasnije nastala i sela. Tako da tu možete vidjeti te drvene zabate koji su rađeni od daščica kao u obliku sunca. To je 16. i 17. vek. Posle imate barok koji dolaze, to su ti polukružni zabati, i imate klasicizam. Postoje ljudi koji i zapitkuju, pa onda pitaju šta je ovo, kako je ovo, i mi smo vrlo radi da im objasnimo, da im ispričamo, da kažemo tu neku istoriju o salašima, i naravno sve to može da se vidi kod nas. Majo, pored smeštaja, u dvorištu je ušuškan i bazen za goste u hladovini. Tako je. Osim ove male pagodice koje su tu uz bazen, svakako je bolja hladovina ispod tog krova. A u opciji kada je vreme hladnije, tu nam je džakuzi koji ću vam sada pokazati. I to najveći džakuzi seoskog turizma Srbije. Ja mislim da je tako. 2, 4, 6... 8 mesta ima. Usred ove ravnice. U sred ravnice ima veliku zapreminu vode. Možete primetiti da je višlji. On je u principu predviđen za spoljašnju upotrebu, ali kako je naš narod naviknut na komfor, mi smo odlučili da njega držimo ovde u ovoj zatvorenoj jedinici, kako bi čak osim nekog uživanja u parovima ili porodično, može da se napravi neko devojačko veče ovde, da se proslavi neki praznik, 8. mart, rođendan i slično. Pa vi ste ovde napravili banju. Da, on raspolaže sa 90 mlaznica. Sada sam samo 18 uključila. Nećemo se onda... Nećemo se čuti. Majkin salaš sa svojim sadržajima je mnogo više od klasičnog salaša. Ono što je specifično za Majkin salaš jeste da se nalazi odmah pored jezera, gde se već nekih 30 godina lovi šaranska riba. Organizujemo takmičenje u šaranskom ribolovu. Kad se ta riba i ulovi, ima i gde da se spremi, tako da imamo čuvenu riblju čorbu koju svakako treba probati. U tom seoskom dvorištu uglavnom imamo patke, guske, morke, imamo ovce, imamo poni konje, tako da i najmlađi mogu da malo uživaju i da hrane životinje. Za najmlađe naravno imamo i veliko igralište ovde odmah pored restorana, pored terasa sa lozom gde naši gosti mogu da sede i da gledaju svoju decu na igralištu. Tek sad primećujem ovu blagodet. Ovi bambusi, trska i voda, savršen mir. Da, tu se nalazi jedno malo ostrvo gde naši gosti mogu sa skelom da pređu. I to je postala glavna atrakcija ovde, da se ide sa skelom na ostrvo i da se obiđu. A na ostrvu smo imali zečeve još od Vaskrsa, odnosno Uskrsa, pa su ti zečevi bili tamo i onda deca uvek vole da pređu da malo obiđu. A naravno pecaroši imaju svoje tajna mesta i... Koji ljubomorno čuvaju. Jeste, čuvaju i oni znaju gde su najveće ribe. Evo nas na početku sezone vinogradarskih radova i ona počinje... To je moment kad treba da se... Kad se vidi otprilike da li je bilo mraza, nije bilo mraza, da li se nešto smrzlo, nije se smrzlo, i onda se radi rezidba. Mi se nalazimo u vinogradu koji ima oko hektar površine. 1/3 je crveno grožđe medlo, a 2/3 vinograda je bela sorta Chardonnay. Ovde je karakteristično zemljište. Da, ovo je Subotičko-Horgoška peščara. Sve je pesak. Pesak je specifičan i veoma pogoduje razvoju loze i voćki. Tako da je ovo voćarsko-vinogradarski kraj. Pravimo beli Chardonnay, od Merloa pravimo roze i pravimo crveno vino Merlot. Meni su podrumi malih proizvođača vina najdraži jer uvek mirišu na radnu atmosferu i najlepša moguća vina. Mi smo sada nedavno završili filtraciju vina i sada može da se konzumira, da se proba. Analize su završene, godina je bila prošla, 2025. jako uspešna, tako da sada evo možete probati od našeg Merloa kakav je roze. Da ga prvo omirišemo. Možemo da omirišimo. To je taj klasičan miris Merloa. Ako ga stavite ovako u čašu pa naglo povučete, možete vidjeti da su kapljice uske. To znači da ima manje tanina, znači brže se prolazi, ima više alkohola, zato što je bilo dosta šećera u grožđu, jer je bila lepa godina. Da nazdravimo prvo pa da probate. To je taj karakterističan ukus Merloa. Meni inače ovo
vino omiljeno. Nije ni čudo. To je jedan lep, blag roze, onako lepršav i sigurno će biti hit ovoga leta. Domaćini Gabrići imali smo veliko zadovoljstvo da se upoznamo sa ponudom majkinog salaša. Inače, vi niste pioniri seoskog turizma samo severne, nego i čitave Srbije. Kako pamtite to vreme? Je li trebalo smelosti ući u sve ovo? Ne znam, to je bila neka intuicija, pre svega mog oca i mene, koji smo voljeli da budemo ovde. Nasledili smo ovo, hteli smo da sačuvamo, da ne propada, da ne raste korov. Ja gde god sam putovao, uvek su ljudi na prvo mesto stavljali, evo, ovo je naša kultura, ovo je naša tradicija, ovo je naša arhitektura, ovo su naše autohtone sorte. I video sam da su se uvek ljudi hvalili sa onim u koje podneblje si došao, gde god u Evropi da si došao. I ja sam rekao, mi se bavimo turizmom, mi imamo kulturu, mi imamo istoriju, mi imamo gastronomiju, mi sve to imamo, samo jednostavno u onom momentu mi nismo imali turistički proizvod. I onda smo upravo na tome mi počeli da radimo tih 90. godina, registrovali smo ovo domaćinstvo, isključivo sa namerom da se bavimo seoskim turizmom. Onda smo mi otvorili ovaj tradicionalni restoran. Mogao si da popiješ rakicu iz fićoka ili fraklića, kako kažu, imao si domaće vino, domaći sok. Kad si došao, uvek je domaćin kuvao neko jelo, on ti je postavio tanjir, dao ti da jedeš sa njim, za stolom, i sa tim konceptom smo i mi krenuli. I sada mogu da kažem da 30 godina kasnije je upravo isti jelovnik, isti su proizvodi, isti je koncept. Znači, mi kompromis nismo pravili. Ja sam imao prilike da budem i predsjednik udruženja preduzetnika u seoskom turizmu Srbije nekih 3-4 godine. Mi smo jako puno sela obišli po Srbiji, radili smo edukacije, treninge i mislim da smo od onog vremena do sada jako puno na tome uradili, da su sada to ozbiljna gazdinstva, ozbiljna domaćinstva koji imaju sada i ozbiljan prihod, da kažemo, omogućuju da sela u Srbiji opstanu, što je naravno veoma značajno. Domaćice Majo, vidim da ste prisutniji u interakciji sa gostima. Da li su ti topli odnosi koji odlikuju ruralni turizam deo tradicije i ovog dela Srbije i koliko vam znače? Pa što se tiče tih odnosa sa gostima, to su vrlo često mogućnosti da se stvore prijateljstva za ceo život, ali svakako ne možeš kalkulisati, planirati, to se ili desi ili ne. Sada kada vam se isti takav gost vraća, oni ne čitaju nove programe. Mi moramo da znamo tačno koja je njihova soba, šta vole da jedu, sa čime da ih dočekamo, ali to se nigde ne zapisuje. To je jednostavno se zapamti zato što smo sa njima stvorili zaista taj odnos kao da smo porodica. Ono što ceo dan primećujem je da ste vi iz mešovitih brakova. Mešovitih. Bogatstvo različitih kultura ste sačuvali i savršeno uklopili u turističku ponudu majkinog salaša. Da li ste svesni kakvo bogatstvo imate? Pa naravno da jesmo i drago nam je zbog toga i tako smo odrasli i tako ćemo i funkcionisati u budućnosti. I mi smo i radili mnoge analize šta je ono što je karakteristično za nas i onda smo shvatili da je to sve ono što je preuzeto od svih naroda i ljudi koji žive ovde u Vojvodini, odnosno na severu Srbiji i da je to upravo lepota koju mi možemo da ponudimo. Došla je na red vaša unikatna gastronomska ponuda. Posebno jer smo imali zadovoljstvo da budemo prisutni tokom spremanja sa ovim divnim domaćicama. Da znate, velika mi je čast što ćete biti sa nama tokom posluženja. Hvala vam na pozivu. Čime se započinje nedeljni ručak? Po izboru pa. Po izboru. Beta, šta vi predlažete? Možda čovjek. Ja bi čovjek. Jel mogu da vas zamolim da mi sipate? Tu nam je ribnjak, sveža riba, sve što je potrebno. Nećete se pokajati. U to sam siguran, posebno što su tu i vaše knedle. Izvolite. Pogledajte ovo, dimi se, još je topla. Mora biti toplo. Evo šta je prava domaćica. Bravo. Evo, delim knedle na polovine i vidim da su taman. Ni previše mekane, ni previše tvrde. I sledi prvi sudar sa ukusima ravnice. Šta ste napravila ovo, drage naše dame? Posle prve kašike kao da nismo ni bili umorni.
Vraćaju vas u ovu zonu vremensku. A tek predstoji svašta nešto. Vama bi bio sled supu sa rinflajžem svakako. Kako bez rinflajša nedeljni ručak? Da pokupim ovaj mitski trio iz supe. Komad kokošjeg mesa, komad šargarepe i parče krompira. Kod nas, u južnim delovima, obično ide sos od rena, ali ovde imamo daleko egzotičniji moment spajanja ukusa. Sos od višnje. Samo malčice da prelijem. Možda sam preterao. Ne, to je taman. Znate šta mi govorite. Ovdašnje domaće kuhinje i u Subotici okolini vrlo često se služi i kompot uz mesa. Malo pre ste pomenuli slatko. Ta kombinacija je ovde vrlo zadovoljavajuća. Da se onda zadovoljimo. Probam. Pa gastrohorizonti su mi se otvorili. Domaćice, moram ovako da vam pružim ruke. I vama, Majo. Sad imamo čemu da pričam po Beogradu. Dođete kod nas i uvek ćete dobiti domaće. Beta, od srca vam hvala. A šta sad ide za treću rundu? Pa, juneći perkelt. Jel tako? Da. Jel mogu, Majo, da vas zamolim? Kako vi želite? Da mi sipete, evo stiže tanjir. Ajde. U kuhinji ste probali. Jesam, ali samo sos. Svidjelo vam se. Beta, ovo je vaših ruku delo. Testenina, da. A perkelt je šefica Milanka. Taman, Prijetno. hvala. Jel mogu da bude malo prost? Da izmešam ovo? Pa naravno. To i jest ideja. Možete, ide. I hteo bih gledalcima da pokažem kako se skuvala junetina. Gledajte, ovo se... Raspada meso, da, raspada se, topi se. A to je ta ljubav prema kuvanju o kojoj smo pričali. Da uklopim sve sastojke u jedan zalogaj. A znam i da posle ovog zalogaja neću hteti da idem odavde. Pa, eventualno na prenoćište kod nas. Ako je tako, onda da probam. Odmorite pa dođete na večeru. Koliko vidim, vezat ćemo ručak i večeru. Kao neko ko dolazi iz grada, želim ovako da vas pohvalim. Od samo jednog ovog zalogaja odabranih sastojaka, koje bih okarakterisao kao raskošni minimalizam, pokazali ste mi put u gastronomsko spasenje. Hvala. Drago Hvala nam vam, je. drago nam je. Evo ovako, svima petica. I pomagajte nam da se vratimo na pravi put. Sa zadovoljstvom. Ovde u ovoj kući uvek. Mi vas očekujemo. Hvala, a iskreno čuvamo se za... Šećer za kraj. Čime su punjene? Kombocije, ovi su od naših šljiva, ali džem. Iz našeg šljivika koji je tu odmah preko puta salaš. Da im pokažemo presek. Ajde. Kako su mekane, a tek boja džema od šljiva. Da li vidi to kamera? Uzet ću četvrtinu. Zalogaj za večnost. Domaćice majkinog salaša posle ovog zalogaja knedle sa šljivama ne bi mi bilo žao ni da umrem. A nam posta ko će da dođe da jede. Ne, zaista, ovako izgleda put u raj. A za taj put imate i rajsko vino, merlo. Pa hoćemo li sad da nazdravimo? Hoćemo. Hoćemo, svi zajedno. Živeli. Živjeli i dobrodošli nam. Hvala najlepše. Dragi domaćini majkinog salaša, pre svega domaćini tradicije gostoprimstva severa naše zemlje, želim da vam se zahvalim za ovu veličanstvenu fuziju turističke ponude koju smo danas doživeli. Mogu samo da vam se poklonim jer sam svestan koliki je trud bio potreban. Želim vam da nađete snage i inspiracije da nastavite na ovakav način, a do narednog susreta nam ostavite zdravo i veselo. Hvala. Hvala vam. Hvala puno što ste bili naši gosti. Evo, vidjeli ste šta sve možete da doživite na jednom salašu. Mi smo se trudili da ono što je moja majka, odnosno baka, kako je ona živjela na salašu, da to upravo prezentujemo turistima i iskreno gostoljublje, kako ste vi rekli, i jedan domaćinski pristup prema svim gostima i uvek kada dođete, uvek ćete moći da doživite ovo što ste vi doživjeli upravo sada ovaj vikend. Moram da vam kažem, sve što je lepo ima i kraj, pa nadam se da ćete opet u vašem, da kažemo, programu i sastavu doći opet kod nas, možda u neko drugo godišnje doba kada je na salašu sve zanimljivo i možda olistalo, pa ćete vidjeti kako to onda izgleda, pa ćemo kuvati neka
i druga jela. I pecati. Hvala vam na pozivu i vidimo se uskoro. Svako dobro. Hvala, prijetno, Doviđenja. ćao. Hvala vam.